Koga si išao gledati? Vrnjivog Martina tam kod lampe. U krevetu. Aha, u krevetu. To nisam bio ja. Jauno. To je bilo moja šalba. Ne, skupljaju ove ščape. Mislim da to nisu mogli napraviti u pol dana kad je trka bila gotova, ali bolje ikad nego nikad. Sad smeta za ratak, sad bitno matrat. Mislim da imamo još 2 spusta. Ajde, piće. Aj ti! Ajde! Pa dobro, ja ću te polako stići, vajde.